to dal je koš. E, tako čibuki su sada, sve čokoladčice za koš. Hoći. Na Petkovicu. Ja da ti kažem. Dobit će policiju. Ja da ti kažem, na Petkovicu će Buki da da koš. Jer i živa mrc, i ovaj, kak se zove, Latinović. I svi su cekli kolač kod Mndruta i te godine su dali kožu. Evo ga. Ajde bre, Rado, da ti ja malo... Daj slikaj meni i ovog drugara, on će da da kožu sljedeći. Dobro, ama ajde da ti ja malo besim pa ajde, da... Ajde, pomozi mi malo, kako beš ide? Ajde. Ajde, kreni ja. Ja mi njeli džinu sija, ne. Kako ide Buki? To je domaći. Nije tači. Kazi kako? Nije. Zapisa na to. Ne zna si ti Buki, zaboravio si. To i ti si zaboravio, zaboravio. Ole bre. Ne, zaboravio. Ajde. Ajde, čujem. Ajde, samo me podsjeti. Ajde. Buna stara domaćine. Da. No i vi njim stari džinđe parče. Džela... Pa da. Džin Sibir. Džin Sibir, džela Rusija. U njima to tamo u Srbija. Dušijem biriket. Ajde, bre, mora maršo, pa ima još, pa da, pa poslije toga, pa poslije kremi. Sada, sada, ajde, pa jedi ga, pa ne, pa ti znaš kada sviraš kursu, e. Hej, hej, hej! Ti ovaj kompi. Moj, bre, sada. Beba, beba. Beba, beba. E, ajde, beba. Džin Sibir, džin Rusija. Njoj, dušijem biriket, še, na rok. Pa da, še, lišem, deda mrazu. Aj, idi bre, u kurac. Dođi vamo, pa šta je nosimo još? Pa kokoj deda mraz se napao. Pa šta ti rekao, kokoške? Kokoške od Sikimića. A, mare mars, bre, u kurac. Ej, lupaš, najde. A kuma, kinčen. Kinčen, pit pula, kinčen. Ja lupaš, evo, za koji, bre, dok da stika, bre. Ma šta me zbiga? A kuma, kinčen. Kinčen. Kinčem, ovo će pun pipula. Kinčem. Božu. Ne znam, pa džabe, ovo ćeš ti nešto. Buna džoa, buna stara lažu. Buna džoa lažu. Maniška kak. Buna džoa lažu. Šomaj buna laka. Ne znam, ne znam. Zemko laku. Ti ne bi pevo ovdje za Božu majku. Nemo da me prekidaš, evo sad ti ne prekinu. Pa ne vredi, ja sam ti rekao i ti si tu duban i tu duban. Zašto? Ne može buna džo. Ko nas to ne može, a ti ako imaš u Majnabek, idi tamo tvoj bunazor. Dani bre, kako? Bunasara bre! Kako se kaže, nije svaki dan badnji dan ili nije svako večer badnji večer? Bunasara! Bunasoa! No pa će bunazor! Pa numa bunasara pa će sa ti. A ti ako imaš ti nešto svoje, ti možeš u Majnabek. Še ja žun? Pa. Še ja žun? Pa žun. Badnji dan. Aha. Aj, javi se prvo. Rani, bro, aj, da, javi se ovaj. Tamo, pevaj. Tvoj piterevko, piterevko. Ne može bujna cijela lažun, ma bujna sara lažun. Aj, je čuo. Ma kakav glumac, bre, nema glumac ovde. Kinez, jebem te, pilot. O, pilot, a taj zaboravio za Bukita. Od kad? E, nema ništa njega. Kako se kaže bag polančinje? Pa gdje je? Nije. Ne, metnem ga na kulaci njega. Ili buna staro laži. Ajde, dosta mi je. Buna dzo, pa ja kažem buna dzo. To pevajte vi kod vas tamo. O, nema pojma. Buna dzo laži, šema i buna laka, šuk, dem kola. Pame su si jola, čem kasu, sabra saska, če ja pame, sastra ja. Pojni mi prvoj, veni mi prvoj, veni mi prvoj, veni mi prvoj, puj, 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 puj. Tako, tako se peva, manja. Može. Buna dva domaćine. Jo, a mi njit... Džimpula. Džimpir. Džimparča. Džim Rusija. A mi njita išla Srbija s njišem beriketu. Še na roku. A kuma kinčem. Buna dva la žun, šemaj buna laka šun, skrin ko laku, šikr na tu, sama duk še jola, čen kasa, sapra saska, čen para, satra jaska. Buni i pun je, zeni i zunje, spini i zeje. Hej, puj, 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 puj. Bravo, bat. Kaj. So.
Dragi gledalci, evo da samo znate, spremaju se kolindre za 2014. godinu. Ekskluzivno, samo na našem YouTube kanalu Gegi 66, Buki i Roda 2014. Kolindre, sada je oktobar 2013. Ekskluzivno, to ćete da vidite snimak sve, znači 2014. posle kolindre. Okay.